Samo Saurus mu dam. Da, Saurus. Gagaža sa jaja. I WC papir. Imaš 10 para patike. Mama je tražila da tebe nema tvoj broj. Ali mama ti naručila, znaš koje lepe? Wow, da vidiš tamo. Oni letu, ovako letu. Letu. Pa čim dođe poštar i peva onu pesmu. Koji ti imaš? WC papir. A? Da, sve papir, kuher, ovaj minus i džabe. Za tebe. Nemoj. Gdje mi koncu? Sad ću ja pesti. Ivana, nešto sam rekao. Ne bude sad drago da uči baki. Poni to, jer pomogu svoj majke. Ovdje, ne gledaš tako.